Deste bre ljudi, evo nas ponovo u Serbian ESBA, nastavljamo sa sjajnom igricom Happy Wheels. I odavno je nismo igrali, samo da vidimo šta ima ovdje od takozvanih šema, easy, medium, hard. I samo da vidim da mi neki, okej, ništa. Samo da vidim, ajmo ovo da probam, baš nešto mi zanimljivo ime, easy, medium and hard. Kao lako, pa srednje, pa najteže. E, koga ćemo da biramo? Šta mislite vi, ko je najbolji za ovu šemu? Ja bih birao, ajmo ovu ženu. Ajde ženo, pokreni se. Debela, što si sela na tu loptu? O, ne, ne! Ja sam debela. Sinoć sam jela ćevapa mnogo, gojila sam se. Da li mogu proći tuda? Mogu. O ne! Ne, pukla mi noga! Opa! Joj, kakva sam atleta! Ali nemam nogu! Curi mi krv! Zaglavila sam se! Ne znam kuću odavde! Ne! Kliknuo sam pogrešno dugme! Ajde, debela! Pa nisam treba da biram u debelu krmaču! Kome ti krmača? Ne! Jaj, pa ovdje neko treba tanji da igra, bre! Što se bro ovo događa? Ajde, debela! Ajmo, debela! Smršaj malo, debela! Debela, ajmo! Opa! Idemo, debela! Ajmo, krme jedno, jesi pojela svu viršu sinoć, a? Ipa! Ja mislim da sam se ovdje zaglavio ko pile u kućini. Nema ovdje boga. Ova od stomaka neće moći prođe ovdje nikako. Ajmo čekaj, ajmo da biramo nekog change. Ok, ajmo da biramo nekog tanjeg čiku, ali ne znam ko je ovdje tanji. Ovaj možda. O, pazi čiku. Opa. I ovaj čiko treba da ima onu sonju što skače, ali izgleda nema. Opa, sine, nemoj da me mučiš tako. Pa neću, opusti se tata. Ej, sine, nabio si mi u grlo u crvenu bombonu. Šta je ovo? Tik tak. Ajde bre. Čoveče, zašto si se zaglavio? Ajde bre, kreni. Išto je teška šema. Nisam težu igra u životu. Opa, prođo smo. A taman sam htio da odustanem. Jao. Ajde sad malo jedite kugle. Neću da jedem, jedi ih ti sine. Oh, sine, pa kako ćemo proći kroz ove pahuljice snežne? Nikako. Ajde. Opa, prolazimo nekako. Ja sam mršavio da ne debele, pa moram i da prođem. E pa ne znači, ako si mršav da ćeš da prođeš svugde. Negdje možeš i da slomiš vrat jer si slabiji. Opa, ajmo. Ne, joj, zaglavio sam guz. Opa, ajmo, prođo smo. Što se događa? Gdje sam ovo ja? Opa, idemo gore! Cine, gdje si me ovo doveo? Lomim se bre, ko da sam pao sa bicikle. Ajde. Joj, sine, pomagaj. Ne mogu se sam ovo da rešim. Sine, sad ližem sam sebi stopalo, ali prošlo je i to. Prošle su najveće muke. Sine, ništa nisam slomio, hvala ti do neba. Ništa matori, sad ću da ti slomim ja vrat. Sad ću da te ukokam bre. Idemo na medium. Opa, easy, ajmo na glavičke. Joj, izvini matori, slomio sam ti ruku. Joj. Ti što upravljaš sa tim prokletim džojstikom, upravi malo bolje. Vidiš da smo upali u problem. Dobro, matori, evo idemo, polako, smiri se, samo nemoj da se ljutiš. O ne, šiljci!
Ne! Joj, matori, izvini, molim te. Šta izvini ima da mi platiš oštetu? Jao, što si me navukao. Otpade mi glava, prokletniče. Mnogo preteška šema. Idemo, bre, promenimo ovo. I nastavljamo dalje sa Happy Wheels da pronađemo neku šemu koju možemo preći, čoče. Ono, htjeli smo da pređemo, ali nismo uspjeli. Ajde vidimo koga možemo birati ovdje. Pa ne znam koga, ajmo, otac i sin. Sine, pazi, da ti nešto ne bude. Joj! Ćale, pa je sad ti preko na nagazne mine da ne gaziš, čoveč. Ajmo, kako ćemo ovo preletiti, ni sam ne znam. Devet! Sine, pa kako ćemo preći ovo? Ćale, ja ne mogu da pričam, ja sam mrtav. Čekaj bre, kako ovo da pređemo? Ajmo sine, drž se za... drž se za moj kajiš. Yeah! Bravo Ćale, nismo izginuli ko zečevi. Ne! Ne, ne! Sine, stoji mi strela u grlu, šta da radim? Čuti, vozi Ćale. Vozi Ćale! Prošli smo! Joj Ćale! Opa! Opa Ćale! Ostao sam ja na bicikli, jel mogu nekako sam? Naravno da ne možeš, glupane, jedan prokleti. Ajmo ponovo. Čoče, ova Happy Wheels igrica... Uopšte nije laka, po meni. Majke mi, teško se prelaze šeme ili sam... Ili sam ja... Joj! Ili sam ja glup za ovu igricu, mnogo. A nisam glup, nego... Ne igram je tako često, a hoću da prelazim non stop. Ne, sine! Sine, upali smo u rok! Stani bre. Ajmo bre, ponovo, nećemo. Ko to bitarne da postanemo Happy Wheels, samo da snimam. A kako ovo da izbjegnem, stani. Idemo sine, ponovo. Prešli smo mine. Omašeni smo, sine, ajmo, vozi dalje. Ćale, polako sad kad smo prešli ovo najteže. Sine, ne znaš ti šta je najteže. Najteže tek dolazi. Ajde, prokleta kuglo. Sine, jesi pozadi? Ma jel, Ćale, ti si. Išto su dosadne ove lopte. Ćale, šta radiš to čoveče, vozi tu biciklu. Išto bi voleo da si stari, pa da tebe stavim ovdje da ti voziš ovo. Ma video bi ti koliko teško vratiše me kugle nazad, čovječ. A, okej, Ćale. Pazi, Ćale, spao ti Kačket. Joj, to je Kačket, to moje omiljene muzičke zvijezde, to mi poklonio 50 cent. Nemoj lagati sad, Ćale, mene. Ćale, koliko si glup. Vrati smo se na početak, ne. Ćale, motaj tu biciklu, prokletu. Ubaci u 18, ajmo napred. Nisam znao da je ovo ovako komplikovano, čoveče. Nisam znao da je ovo ovako komplikovano. Izgleda ćemo teško preći ove kugle. A izgledalo je tako prosto. Ćale, prolazi to čoveče, ljudi ovdje gledaju ovaj klip, ti se zamajavaš s nekim stvarima. Ej, gdje letimo? Ne, ne, deme! Ćale, jesi dobro? Naravno da nisam, vidiš da mi je otpala noga. Čekaj, ajmo ponovo probamo. Čoč. Dammit! Opet smo izabrali neku šemu, nevjerovatno. Aha, sad smo provali neke šeme. Ajde, joj ove kugle. Pa ove kugle su teže nego bilo što na ovoj igrici. Proklete kugle! I da su kugle od sladole pa da ih pojede. Ajmo. Ajmo, ali malo sam provalio. Ne! Ne! Uga, devet! Izgleda čovječe ovdje skroz kraj. Sine! Sine! Jesi dobro? Ćale, ovako ti zoveš dobro. Šta je onda loše? Ajmo, vozi. Prešli.
Omašeni smo, sine. Ne, nismo. Čale, pa nemoj vraćati u Rikverc. Ubit će me ovi. Koji Rikverc, sine, vidiš da jednu ruku imam samo. I kako se namestila. O, strela, ode, proklata, ne mogu da je pređi. Sine, ajmo idemo dalje, ja sam bez jedne ruke, ti bez jedne noge, ali šta ima veze? Sine, sad se smiri. Sad se smiri. Uga, demet. Sine, ostao si sam, možeš ti to. Ajmo, sine. Sine, puzi kao puž. A zašto nećeš? Ajmo, sine. Joj baš, ovo može da se odradi, ali ja ne znam baš najbolje kako može. Ajde, ajde sinko. Ajmo sinko, ajmo sinko. A ne može sinko, ne može. Evo ga. Ajmo, ajmo sinko, ajmo napred, ajmo. Sine, jesi dobro, za sad jesam ćale. Opa, mine. Čale, prešli smo mine, hvala Bogu. Omaši, sine, ostao si. Izvini, ali ja moram da idem dalje. Čale, samo čuvaš svoju guzicu. Idi, ako možeš pobedi, nema veze. E, vidite, kad imate dobrog sina, kako vam želi dobro. Ajde bre. Joj, proklete lopte. Ovo najviše. Mrzim na ovom Happy YSO. Opa, ne. A ne. Moja glava će otići tamo gdje treba, izgleda. Stani, z. Ne. Gotov sam. E, sad sam stvarno gotov. Ajmo, idemo dalje. Ma za kako mogu da izdržim? Da me, ovo. Uj! Da li mi je to ubila strela? Ma ne, nije čovječe, samo onako te probila kroz sred stomaka. Ne! Poboliš me s bicikla, prokletnici. Ajmo. Pa kako više ova strela do sada. I čale i sin su prešli na drugi nivo. Pazi sine, pazi, idemo preko lopti. Pazi ti čale. Opa čale, čale ne! Čale! Pa čale, šta nam napravi? Napravi klanicu od nas dvojice. Izvini sine, moralo je tako. Pa kako ono da... A... Skoro? Ma da. Ostaj da visim, k'o da sam se objesio. Ajmo napred. Ne! Ne sine, nagazi smo na minu. Pa čale, jesi ti išao u vojsku? Jesam sine, ali nisam bio na času mina, pobjegao sam. Opa. Sine, kako si? Šta, kako sam čale, k'o da sam prošao pored Robina Hooda. Eto, kako sam. Ajmo. Joj, sine, pa što mi... Što mi nabijaš strelu u leđa, proklet bio? Nisam čale namjerno. Sama strela, sama. Ajmo. Ne. I joj, ove kugle, čovječe. Da su kugle sa sladoledom, lako bi ja s njima, nego ove proklete kugle. Ali kako... Ajmo! Pogledajte bandaž! Tu je! Kako ovo bandaž, ovo nikad mi se nije desilo. Kriv bandaž! Da li ćemo stići? Da li ćemo uspjeti? Yes! Pogledajte bandaž, ja ne vjerujem šta se desilo. Joj bože, kako je ba... U Serbian Games BL, kao što vidite, mi smo u Minecraftu. Samo nešto mi... Pobegla kamera! Čekaj. Ajde, ovako ćemo da budemo. Imam jednu važnu informaciju za vas. Ovo će biti kratko, ali ubitačno. Ja više ne mogu da snimam ovdje na Serbian Games BL. Smorio sam se dok sam ovo snimao igrice i to i više to neću da radim. Evo ovako sam okrenuo glavu i pričam to stvarno, znači ne mogu više, dosadilo me. I
bilo mi je zanimljivo neko vreme, ali sad ono stvarno mi je dosadilo i eto, ne očekujte više klipove od mene i tako dalje. Šalim se bre ljudi, danas je 1. april, danas se svi šale, znači aprililili, nemoj da se nadate tome, malo sam se šalio, eto, za 1. april, pošto se svi...